Futboleri Novog Pazara i navijači tog kluba druženjem u centru grada kod Sebilje na najbolji način najavili su subotnji derbi Začelja u kojem će plavi dočekati Metalac iz Gornjeg Milanovca. U domaćem taboru ubeđeni su da će se današnja slika preneti na tribine sa kojih trebaju podršku u važnim borbama za opstanak u elitnom rangu. Okupilo se nekoliko stotina pristalica plave boje svih uzrasta, od onih koji još uvek nemaju pune tri, do zaljubljenika u najpopularniji sport, što sigurno gaze devetu deceniju. Imali su priliku da se opuste uz mini koncert Harisa Skarepa. Ali i da isprobaju kvalitete čuvara mreže ovdašnjeg superligaša. Podeljeni su i suveniri, majice sa oznakama kluba. Generalni sekretar Senad Hadžifejzović kaže da je ideja potekla od ovdašnjeg preduzetnika Suada Župljanina. Fudbalski klub se pridružio tome, navijači su se priključili i mislimo da je trenutno možda i najbolji način kako bi pozvali sve gledaoce, simpatizere kluba i ljubitelje fudbala da dođu na stadion 25. u subotu i podržimo naše fudbalere protiv Metalca iz Gornjeg Milanovca, kako bi što lakše izborili opstanak u ligi. Podsećamo, ulaz na tribine gradskog stadiona u subotu je besplatan. Iskreno se nadamo da će stadion da bude pun. Nadamo se još boljoj atmosferi nego što je sada. Ipak je sad 4 sata, ljudi su završili obaveze na poslu i to sigurno nisu u onom broju kojem bi trebalo da budu, ali sigurno da će u subotu biti puno i da će fudbaleri imati veliku podršku. Pred igračima je težak zadatak u narednih 15 kola, ali najavljuju da će se boriti dok god postoji šansa. Sigurno da nas očekuje veoma teška utakmica. Ovo je prvi korak koji se desio u fudbalskom klubu da predobijemo što više navijača, da bude što više publike. Lepo je vidjeti svu ovu decu, svu ove ljude koji sigurno vole klub. Ono što ja mogu da obećam jeste da ćemo se boriti do zadnjeg atoma snage, dati sve o sebe i nadam se da će doći i rezultat. Srđan Knežević je prvi put imao priliku da oseti deo fudbalske atmosfere u Novom Pazaru. Raduje me ta slika jer mislim da nam je stvarno potrebna pomoć navijača i mislim da onda možemo da se nadamo nečemu. Stvarno, ako svi budu onako uz klub, mi stvarno igrači dajemo sve od sebe i kad ih vidimo ovako velikom broju, stvarno se radujem i eto, iskoristio bih ovu priliku da pozovem navijače u što većem broju da dođu, jer obećavam samo da ćemo se boriti i neću da pričam o nikakvim pobedama i takvim stvarima, ali samo jedino borba, to je garancija, sigurno, to stvarno garantujem, a sve ostalo vidjet ćemo, daćemo sve od sebe mi igrači.